Pa da osvoji Ligu šampiona, recimo. Sada će nam Sportska ulica reći koliki su dometi fudbalskog kluba Crvene zvezde u Ligi šampiona ove sezone. S obzirom da sam partizanovac, veoma mali. Pa da osvoji Ligu šampiona, recimo. Pa sad, ne znam, po ovom novom, mislim da teško mi možemo tu da se umešamo, ali je dobro što ima 8 utakmica, ako se ne varam. Malo jače od Partizana, nek bude šestica. Bolja im je Liga Evrope nego Liga šampiona. Pa mislim da će Zvezda da uđe u Ligu šampiona poprilično lagano. U najgorem slučaju Liga Evrope. A Zvezda s druge strane ima baš dobru ekipu, mislim ima i sredstva, ima sve, bukvalno, mislim da može daleko da dogura. Pa mislim da će napraviti ove sezone ozbiljniju priču nego prethodne sezone. Kakav mislite da će biti plasman? Pa mislim da bi možda i prošli grupu ako uđu, ali uđe u Ligu šampiona sigurno. Pa sad zavisi koga će na kraju dobiti onaj zadnje kolo, jel? Mislim, ovo bi trebalo da prođe prva dva. Mislim da će oni, ne znam, kao i svake godine da uđu, da ostvare neku pobedu i da izađu. Pa ajde, ja sam partizanovac, ali šalim se, uvek navijam za srpske klubove u Evropi. Pa ne znam, ne mogu da procenim iskreno. Mi u komentarima želimo čuti vaše mišljenje i zapratite Hot Sport da još zajedno šetamo sportskom ulicom.